Rešavanje problema javnih preduzeća biće jedan od prioriteta u 2014. godini, najavljuje ministar privrede Saša Radulović i dodaje da nema razgovora o privatizaciji tih preduzeća. Kako je naveo, prvi korak je da se utvrdi čime raspolažu ta preduzeća i da se reši pitanje profesionalizacije uprava, što će biti urađeno novim zakonom o javnim preduzećima. Pripremaju se izmene zakona o javnim preduzećima gde će biti pojačana odgovornost menadžmenta, uvešćemo licenciranje menadžera, nešto kao MBA na zapadu, takođe članova nadzornog odbora, hoćemo profesionalizaciju uprave u javnim preduzećima, rokove nemamo, ali hoćemo u 2014. da napravimo značajne pomake, nikakvih razgovora nema o privatizaciji javnih preduzeća. Prvi korak je da ih postavimo na zdrave i održive noge.